posle dobrog doručka očekujemo i dobro lov. Priprema za još jedno uživanje gde? Ovog puta idemo u Lapovo. Koliko Coca-Cola odgovara ovako pred lov? Pa nije baš po najbolje, ali pošto sam pojio jedan burek, pa sada to očistim grlo, pa poslije ću udarim nešto konkretnije. Da se zna. Da se zna. Sala, evo ovako uz muziku, koliko vidim, krećemo mi ponovo na teren. Kad ste stigli i kakva je priprema bila za ovaj lov sad? Zahvalnost našem grupovođi Draganu Mišiću. Znači, organizacija je bila savršena. Termine smo dobili već pre... Kao i uvek, da. Termine smo dobili već pre par meseci. I, nažalost, pošto svi mi moramo da odradimo svoj deo posla i u inostranstvu, ja sam krenuo sinoć oko 6 sati i stigao sam jutros oko pola 4 ovde. Celu noć na putu, malte ne. Kako to utiče na rezultate u lovu? To ću da vidim tek, tako? Pa rezultati su uvek, ako je dobra grupa, dobro druženje i naravno, sve zavisi od terena, isto i od organizacije tih ljudi na tom terenu. Je li bila priprema ovako kad su u pitanju puške, kad je u pitanju ono precizno? Selekcija je radila i priprema uveliko, znači... Ali očekujemo od ovog današnjeg dana, znači da maksimum. Da uživamo sad uz muziku dok stignemo na teren. Da. Ajde ćemo kako se dočekuju ovi lovci. Pa, u prirodi ćemo to da obavimo. Ovde je malo ružno, sad nasotku. Just maybe I'm crazy. Jel spremno? Ema, ti si jednog Buentena već snimao. Vidjet ćemo ovo. Sada vidimo šta ovo je radi. Udruženje Lapovo iz Lapova je jedno od udruženja koje se bavi i komercijalnim lovom, odnosno to mu je jedan izvor prihoda. Kako se to danas postiže i da li uspeva u stvari da se postignu oni rezultati koji su planirani? Pa kao i u svemu, prvo da vas pozdravim ispred lovačkog udruženja Lapova iz Lapova, kao i u svemu ostalom, znači uz dosta napora mislim da može da se postigne. Komercijalni lov, znači današnji lov je na zeca i fazana, s tim što u svih komercijalnih lovova ovo je jedan od lovova koji, kažem, koliko je zahvalan, jer vremenom brojnost zečeva je sve manja i manja. S tim vodimo računa da se ne pretera u izlovljavanju te vrste kako bi sačuvali populaciju zečeva. Kao i u svemu, uz dosta truda, rada, postižemo i tako iz godine u godinu, svaku godinu privodimo uspešno kraju. Koliko lovaca ima u udruženju Lapova? Lovačko udruženje Lapova iz Lapova je jedno, po brojnosti, jedno od manjih udruženja u Srbiji. Broji prosječno oko 150 lovaca. Znači, to su glavno meštani Lapova iz opštine Lapova, ali kažem vam da su to sve mladi lovci koji se trude, bore se svim snagama i tako, znači smatram da je to jedno od uspešnih udruženja u Srbiji. A da li, s obzirom da ste mali i da imate baš ne malu površinu, lovnu produktnu površinu, da li može da se opstane danas sa tolikim brojem lovaca? Pa sve ima svoje prednosti i mane. Lovna površina lovačkog udruženja Lapova je 5.500 hektara, ali kažem, znači jeste mali broj lovaca, jesu mala godišnja primanja, ali jedinstveni smo i u svim nastupima i postupanja u lovištu i to je jedna od prednosti koju mislim da ostala udruženja nemaju. I kažu, uvek ste dobri domaćini kada su u pitanju lovci koji se bave komercijalnom lovom i to daje dobre rezultate. Pa, hvala Bogu, znači domaćinski pristup je jedan od glavnih
uslova da bi se ispunjavali uslovi, da bi ljudi dolazili, znači, kako prvi put, tako i svaki naredni sledeći put, i da bi sve to funkcionisalo kako treba. Lovimo fazanskog petla, koku i zec. Pričaš čija to? Da pozdravim poznatu lovačku grupu Brđane, naše prijatelje lovce, i da im poželim dobrodošlicu, dobar lov i dobar pogled. Danas lovimo u lovačkom udruženju Lapovo u komercijnom lovištu Potez Garevine. Lovit ćemo fazanskog petla, fazansku koku i zeca. Vi ste iskusni lovci, vidim, u dosta lovova ste učestvovali, ali nije na odmet da kažem da današnji dan i ovaj današnji lov obratimo pažnju na bezbednost u lovu i sve ostalo što ide uz nas i naše renome. Još jednom, u ime lovačkog udruženja Lapovo, ja bih vam se zahvalio na današnjem dolasku i da vam poželim dobar pogled. Hvala. Lovačko udruženje Lapovo je osnovano 1925. godine i jedno je od starijih lovačkih udruženja u ovom delu Šumadije. Gazdujemo sa 5518 hektara lovno-produktivne površine, a gajena vrsta divljači su srneća divljač, zec, fazan i poljska jarebica. Poznati smo po dobrim trofejima i veoma jakim trofejima srneće divljači, što se moglo videti iz prethodnih sezona i unazad. I tako da, kad se Lapovo pomene, asocijacije su prvo na železnicu, a posle na lovačko udruženje. Koliko lovci u stvari mogu da ovde borave u lovištu kada je u pitanju komercijalni lov? Pa mi izvodimo između 10 i 15 komercijalnih lovova, zavisnosti koje su grupe, i onda u 11. mesecu to komercijalno lovište zatvaramo do sledeće godine, gde ga obogaćujemo i ispuštamo novu divljač, tako da svake godine ima dovoljno divljači da bi lovci koji dolaze, turisti, bili zadovoljni. I tako su Brđani krenuli u još jedan komercijalni lov, odnosno još jedan prelep lov, kako oni to inače i znaju da izvedu na terenu. Potpuno spremni, obučeni i upozoreni na ono što ih čeka na ovom terenu. Kao i uvek do sada, Dragan uglavnom brine o tome da to sve bude u redu. Je li ima neki problem ovaj put pre nego krenemo? Nema nikakvih problema. 10 ljudi na broju, plus naš podmladak, vreme optimalno, da molimo samo Boga da ne padne neka padavine, kiša i to. Neka veća kiša, ali neće. Kako izgleda teren? Čini mi se da ovde može da bude fazan. Ovde može da bude, ima dosta i kukuruza koji se ostali, ima trski, ima travi, tako da nadamo se ulov. Pa, slušaj, lov je lov. Znači, nekad ulovi više, nekad manje, ali vidjet ću. Idemo da vidimo kako to izgleda. Hajde! Let's go.
čini mi se ovako ova prva prilika, prva njiva, prva lepa parcela. Prilično dobro smo prošli na prvoj parceli. Ja mislim bilo je ostrela, ali bilo je i promašaj. Bilo je i promašaj. Pa to kao u svakom lovu, ne može uvek sve da se odstreli, ali prilično dobro smo prošli kako je. A šta je najvažnije ovako kad se ovako u grupi ide i kad se pretražuje teren? Pa najvažnije je da idemo blizu jedan drugog da bi mogli da zgazimo lepo teren, da se to lepo vidi i malo je i visoka trava. Neke fazane nismo mogli da nađemo, zato što se jedna grupa vratila nazad sa kerovima da možemo da nađemo ostrel koji je pao i nismo na kraju njive mogli, nismo uspeli. Ali biće u svakom slučaju. Biće tu, obećava ovaj znak Brđana ovde. Da, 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 on daje puno nade i uvek je bilo dobro, biće i sad. Dobro, bilo je ovih i koji su promašivali, međutim, koliko vidim, ima i onih koji su pogađali, Boga mi, dobro. Hvala Bogu, krenulo nas je dobro, od jutros, možda se pohvalimo, stvarno, skoro svaki ima po jednog fazana, tako reći, za nepuni sat vremena. Dobro je krenulo? Dobro je krenulo, hvala Bogu. Očekujemo da se, Boga mi, ostvare oni rezultati planirani. I ja mislim. Ivan, majte! Bravo, majstore! Kaži mi, kako ti sad izgleda ovako na početku? Vidao sam da si ulovio jednog fazana. Nisam ja. Dobro, šalim se. Jel se dopada? Da. Dopada mi se da idem u lov. Jel ovi lovci to dobro rade? Da. Dobri su, znači. Mm-hmm. Da ih ne kritikujemo, ne? Ne. Samo sa jednom zemlom kolom, tako? Tako, tako. I tako ta lovačka priča teče, uglavnom po blatu, po kiši, po barama i po travama. Ima fazana i uglavnom ima i rezultata. Pri čemu što kaže ovaj mali dečko, kako, jel znaju lovci da pucaju? Znaju. Jel su uspeli da odstrele nešto? Jesu. Eto, kad on to kaže, onda idemo da vidimo šta oni daje. Isterao sam fazana. Isterao sam fazana. I nosio sam fazane, fazanke, i dao sam njim. Su. Biće nešto njega. Biće nešto njega. Je to onako mrtvo ili? Kaži mi, kaži ti meni ko te učio. Otac. Otac, ovaj što je pored tebe, je? Tako. A, kako je bilo? Odlično. Jednocevka? Jednocevka, zaka. Znači, majstori love sa jednocevkom. Nema druge. Ja volim jednocevku, mora i on. Ajte ovamo. Pa ništa, ovdje sad će da napravimo mali krug i da zatvorimo ovu šumicu, jer pretpostavljam, pošto ovdje je čistina, da nešto divljači se nalazi tu zaklon. Da su se oni tu sklonili? Da, pa da, pretražit ćemo sad to tu da vidimo da li ima nešto, pretpostavljamo da ima. Tako da, kako možemo da ocenimo rad kerova, ja upravo malo posmatram? Rad kerova, mislim, nešto na prvi utisak i nije nešto naročito, ali većina naših kerova nije toliko ni izvođena u lov.
To je ono što nama sad je, nama je početak. Da, nama je taj hendikep što mi eto nismo kod kuće i tako da ne možemo kerove redovno da izvodimo, da treniramo i da istračavamo i... Ali dobro, idemo, uzdamo se u iskustvo. Sad baš gledamo kako Ker radi. Šta je najvažnije kod Kera da pretražuje teren? Da oseti prvo ljubav od gazde. Ako oseti znači ljubav od gazde, on savršeno radi. Znači vraća to bez ikakvih uslova. Maksimalno. I normalno, važno je vrlo da se na vreme od 9 mjeseci već da se izvrši određena obuka. I privikavanje na divljač, navikavanje. Privikavanja, na poslušnosti, opšte poslušnosti i aportiranje. Evo je fazan. Idemo, aport! Idemo! Idemo! E, evo i dolazi vam tamo! Ima! Si pučo, Aco? Opet tipa, ti si glavni aporter. Pa da. Inače, u lovištima ima dosta lovno-tehničkih objekata o kojima brinu lovci. To su pre svega čeke, to su hranilice za divljač, to su neka skloništa za divljač i remize, naravno, koje služe da divljač može da nađe sklonište u teškim vremenskim okolnostima, tako da mora stvarno da se kaže da lovci o lovištu brinu i o divljači koja se nalazi u lovištu vode računa. A kada je u pitanju lovište i kada je u pitanju to održavanje lovišta i boravak lovaca u lovištu, moramo da kažemo da postoji jedan ozbiljan problem u većini lovišta kada su u pitanju bunari. Evo upravo jednog ovde na sred čistine, na svu sreću, pored oraha i malo je zatvoren, u kome ima i vode. Dešavalo se da lovci čak i upadnu u bunar, zato što je neobeležen i na nekom mestu koje nije baš vidno. Ajde, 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 sad malo ovako, vas dvojica iskusni. Vidim da samo pratite, nemate ni puške, a lovite, ne znam šta ovo znači. Pa ništa, malo smo sad tu htjeli da pružimo kliku po mlatku juniorima malo. Pošto su već ovo dvoje poodrasli, tu su već na pragu da postanu jednog dana lovci. Treći nam je sledeći. Tako da smo dali ipak malo njoj priliku, teren nije loš, pregledan je, divljač ima koliko toliko, tako da neko kušaju, neka vidu kako izgleda. A šta će kažem za početak, obično Brđane stalno pratimo i stalno njima pričamo lepe priče. Ovako, kako je danas počelo? Pa evo ovu prvu, kako da kažem, livadu, ovu travu ovde, tu smo našli nekoliko komada, postreljeno 5-6 fazana. Tako da evo malo pre ovde pao jedan peto. Idemo, znači lagano. Za početak. Za početak nije loše. Kako kiša. A šta, evo upravo kiša, da, evo malo prska. Šta ćemo napreći, sa kišom? Pa kiša je ništa. Sastavni deo. Tako je. Moramo sa njom, nema drugi. A mi smo takvi lovci da se prilagođavamo i vremenu i prilikama i uslovima lova i... Idemo dalje. Thank you.
Pucaj! Pa šta kažeš? Pa dobro. Dobro je za sada. Nema kiše? Nema. Bolje da bude sve. Dobro, može. Kako se uči, kako se lovi, ili tako? Pretražuje teren i pokazuje kako se to radi. Je li tako, Aleksandre? Jeste. I dok traje pretraga terena, mogu da kažem da nije baš dosta divljači podignuto. Ali tereni su lepi, lovcima je zadovoljstvo da pretražuju naravno i da uživaju u tome što im je priroda ponudila. Konačno pao i jedan zec, tako. Ajde, da vidimo gde je bio, u travi ili u... U travi je bio, podigli su ga lovci iz sredine. Išao je, znači, pravac na desno i posle tri pucnja skrenuo je pravo na... pravo osobno. Posle tri promašaja, hoćeš da kažeš. Da, dobro. Tako da tu završio svoju karijeru. Lepo. Još jedan odstrel. I opet naši vjerni pratioci su uspjeli da ga potiraju. Evo, sad tamo. Evo, sad tamo.
Bato! Bravo! Ovo je bilo za kraj mjeseca. Umniću, ovi rešili da ti sve ostrele što imaš. Ovi rešili sve da ti postreljaju što imaš u lovištu. Neće valjda. A vidiš da... Aj sad mi kaže, jeste ga namjerno vezali ovdje sada kad ne iđe kopra. A prilike tako, prijatelja, da bi bio zadovoljan maksimum. Čak i pored puta što ti kaže. Kako, sa puškama ili bez? Aleksandar Misić. Gajić Slobodan. Jovanović Ivan. Jovanović Momir. Lekić Mikica. Novaković Kopica. Nikolić Saša Pankov. Vučić Boba. Tanković. Petrović Dejan. Jovanović. Dragan Mišić. Miloš Mušić. Evo, grupa Prđani danas odlovila komercijalni lov u Lapovu. Vrijeme je nas na našu veliku sreću poslužilo, znači nismo imali kiše. Krenuli smo da lovimo negdje od pola devet. Evo sad ne znam koliko, znači prošlo negdje 12:30. Uspjeli smo da odlovimo, što se kaže, na opšte zadovoljstvo. Na prvom mjestu, znači bezbednost u lovu. Znači sve je završeno bez ikakvih incidenata. Uspjeli smo da strelimo 33 petla i znači ukupno sa 33 petla i koka. Tako da evo šta da kažem, znači za ovaj prvi ovogodišnji komercijalni lov relativno smo zadovoljni. Imat ćemo malo pauzu, par nedelje, pa sljedeći mjesec idemo na drugo mjesto. Da kažemo sad još jednom o grupi Brđani. Kako je osnovana, zašto je osnovana, čija je ideja i šta vam je glavni cilj? Pa, grupa je osnovana 2002. ili oficijalno, znači kao datum osnivanja računamo 2003. ali znači osnovana je nekako na moju ideju, spontano. Jednostavno ja sam krenuo u neki komercijalni lov i onda nekad kad je bio uspješan lov, znaš, osjećao sam se i zadovoljno i sretno i tad mi nije trebao nikad, ali nekad osjećao sam se i usamljeno i umorno i vjerojatno najveći problem je bio i to putovanje i sve to i jednostavno palo mi na pamet da pozovem još par mojih drugova da krenu samo u te komercijalne lovove koji su prihvatili to, odazvali se i onda u početku smo lovili na 4-5 i onda svake godine iz godine u godinu grupa se uvećavala i evo danas brojimo 15 članova. Sa tim što ne može baš svaki put da se skupi u punom sastavu. Nekad nas je 12, nekad je 13, nekad je 14, evo danas nas 10. Tako da, eto, znači jedna grupa, jedna cjelina koja se iz godine u godinu intenzivno druži i lovi po širom Srbije, znači po lovištima. Ono što je važno da kažemo, to je grupa lovaca koji su uglavnom na privremenom radu u Austriji, ili tako? Pa, da, većina članova grupe su preko, znači u inostranstvu, u Austriji, u Beču, Gracu, Lincu, imamo jednog kolegu koji je u Italiju, ali imamo i par kolega koji su ovdje dole u Srbiji, koji se bave svojim poslovima, biznisom, poljoprivredom i ne znam ja. Bez obzira, nema tu razlike. To sam rekao sad samo zbog ovoga, kako stižete da upravo obavite sve poslove tamo gdje radite, da toliki put pređete i da ovoliko po ovom terenu jednostavno lovite tih dana kad dolazite? Stvar je u tome što ja svake godine, već početkom godine, znači već tamo negdje januar, februar, ja već isplaniram te komercijne love i datume i onda znači svi se mi toga držimo i po tome znači planiramo i naše privatne i životne obaveze i onda znači kad dođu ti termini ili ti datumi za lov, mi smo već svi spremni, svi smo organizovani, svi smo ono... Ali ja sam ovdje sad više mislio na kondiciju, na umor. Ma nema kondiciju, slušaj, ljudi koji vole da love i koji jednostavno imaju volju za lovom i koji ono tu nema kondicije, da li imaš kondiciju, nema kondiciju, mi idemo. Znači mi nismo grupa trkača, mi smo grupa normalnih lovaca, ljudi koji idu lagano, znači kroz lovište, idu uživaju u radu kerova i u pucanju i u druženju i u sve to što je sastavni deo znači, jednog lova i
Tako da, eto. Upravo zbog toga što ste sad rekli, moram da kažem da ste vi grupa koja je jedna od ovako za dobru ocenu s obzirom na ono što se događa među lovcima u Srbiji. Tako da vam to, eto, neka bude čestitka jedna zbog organizovanosti i drugarstva koje još uvek od vas izuzetno postoji. Pa, u ovu grupu su ulazili, a još i brže iz nje izlazili i ovi i oni, i na kraju ostala je ona prava celina, znači ostali su pravi ljudi, znači ljudi bez mane, znači ljudi koji su stvarno za druženje, za prijateljstvo, za pravi lov. I eto, mi smo uspeli, znači, u ovo današnje vreme da imamo grupu i uspevamo i dan danas da tu grupu da održimo na okupu. I to je to. Šta da kažem, Bože zdravlje da ovako, što se kaže, bude još 10-20 godina, pa posle vidjet ćemo. Evo, na kraju lova, želio bih da se zahvalim lovačkoj grupi Brđani na dolasku kod nas. Nadam se da je lov bio uspešan, što se moglo videti od ostreljene divljači, da im poželim sretan put svojim kućama i ujedno poziv za sledeću godinu da se ponovo družimo na ovom mestu. Aleksandar Misić. Gajić Slobodan. Jovanović Momir. Lekić Mikica. Jovanović Topić. Nikolić Saša Panko. Tanković. Petrović Dejan. Evo mi sam. Dragan Mišić. Miloš Kušić.